Evo nas u razgovoru sa Stefanom Sreskovićem, direktorom, da kažemo vlasnikom Ognja iz Markovca kod Mladenovca. A gospodine Srećkoviću, da kažemo, iz dana u dan sve neki noviteti, evo najnovije oganj laser, nešto pre toga oganj nameštaja, oganj dizajna, na kraju krajeva osnova svega je oganj kovano gvožđe. Verujem da ste zadovoljni s obzirom da, koliko sam primetio, posla ima dosta, a ono što je još važnije, imate i tu kvalitetne i odgovorne radnike, tako da je to vrlo interesantna priča. Oganj. Hvala, hvala na svemu. Pre svega, da objasnimo oko toga, da krenemo od tog oganj lasera, to jeste nešto novo što smo uveli ovde. Mašinu smo uzeli pre svega za naše potrebe, zato što smo već dosta smo stvari radili uslužno i trudimo se da uvek uvedemo te neke inovacije. Sve, da kažem, ćerke firme su nastale iz firme Oganj Kovano Gvožđe i sve mi to gledamo kao jednu firmu i sve to zapravo. Da kažemo da je Oganj nije firma od juče, nego to već 25-6 godine ima. Tako, i onda smo se trudili da uvek se širimo i da odvajamo sektore firme. Mi smo firmu organizacijalno podelili kao industriju i naša firma je uvek imala podeljeno. Uvek smo imali ljude koji rade nameštaje, uvek smo imali ljude koji rade, ne znam, kad je u pitanju ovaj dizajn, uvek smo imali ljude koji rade, da kažem, te elemente za spoljnu prodaju, uvek smo imali. I onda smo, jednostavno, kako je rasla firma, prirodno je bilo da podelimo to i da ponudimo i svim našim kupcima te neke različite usluge i prodaju elemenata i laser kad je u pitanju i nameštaj kad je u pitanju. Firma se jeste širila već 24 godine postojimo. Za jednu sam pogrešio. Pa dobro, da, to je to, ali i pre toga je to funkcionisalo kao neka još manja radioničica, ali mi smo, firma je zvanično otvorena 97. godine. A već 25, tako je, bio sam i pripravljeno. Da, 25 godina, da. Ovo što sam hteo da kažem, teška su vremena, izbirljivo je, naše, da kažemo, i srpsko tržište, pa evropsko, a da ne govorim svetsko, međutim, vi, bez obzira na sve te okolnosti, dobro plivate. Pa, kockice su se tako popakovale, jednostavno, u Evropskoj uniji su ovakav tip. Svi su se fokusirali, ne samo u Evropskoj uniji, to polako je i u Srbiji će biti ogledalo u Evropskoj uniji, svi su se fokusirali na te neke serijske proizvodnje, na masovne proizvodnje i one i jesu bolja varijanta i što se tiče zarade, i što se tiče kontrole, i što se tiče organizacije. Mi imamo tu... I možda će ostati više ostatak dohotka u odnosu na vas koji proizvodite... Jeste, jednostavno je čistije sad, gledajući na ovoliku firmu. Mislim, nismo mi neka sad nenormalno velika firma, ali kad je u pitanju ova proizvodnja, jesmo, ima tu baš dosta ljudi. Treba organizovati neku proizvodnju koja nije serijska, znači mi nemamo ništa, svaki komad je kod nas prođe kroz... Unikarno. Jeste, bukvalno prođe kroz svačije ruke, taj komad nije sad, da kažem, serija da to ide to tako lagano. A morali smo tu neku zanatsku proizvodnju da popakujemo u nekom industrijskoj, u nekoj industrijskoj organizaciji. Tako da mi smo se opredelili za taj vid proizvodnje i zbog toga mislim da je to doduše ključ uspeha, to što se na taj način bavimo. Mi smo i hteli da uvedemo, kad pričamo o firmi Oganj Kovano Gvožđe, da radimo te neke serijske proizvode, serijske ograde, da izbacujemo na 6 metara elemente, da to bude bukvalno serija i da se to prodaje po nekim stovarištima, ali nismo mi firma koja bi sa tim trebala da se bavi, možda neka druga ćerka firma koja će da radi tu vrstu proizvodnje, mi ipak radimo nešto što je unikatno, nešto što je po želji kupca i nešto što treba da bude funkcionalno lepo. Ali interesantno je da, kad ste pomenuli serijski, to... Tu je potrebna možda i prostija radna snaga. Ovo što vi radite, tu treba dobrih majstora. Dobrih majstora treba. Mi imamo tu sreću da je... Sve su se nekako kockice popakovale od samog starta. Došli su nam ljudi koji su naučili. Imamo ljudi koji su preko 20 godina tu kod nas, koji su jako dobri majstori. Mi jednostavno u našoj proizvodnji ne možemo da pronađemo ljude koji su
da neko dođe kod nas da već zna ovaj posao. Znači, to je, postoje neki priučeni ljudi koji su negde nešto pokušavali, jednostavno kod nas mora dođe iz početka da uči. Imamo tu sreću da imamo te ljude stare, koji su dobri generalno majstori postali za ovih već 20 godina i onda im uvijek dodajemo pomoćnike, dodajemo mlade ljude perspektivne koji mogu nešto da nauče i da jednostavno postanu i oni majstori. To je taj neki način na koji smo se mi širili. E sad, tržište rada je postalo malo drugačije, jednostavno više i ne postoji mnogo nekih mladih perspektivnih ljudi koji hoće da dođu ovde i da uče i da se posvete tome. Ovo je mali rudnik, kako smo razumeli. Jeste, jako je težak. Nad zemljom. Jako je težak posao, ali kad se nauči je zlata vreda. Taj naš, da kažem, zanat. Jednostavno, mladi ljudi kad dođu ovde, oni nemaju neku... Nekada su želeli, nekada su imali veću želju. Sad jednostavno dođu, tu ljudi malo sam privremeno, idem dalje, idemo ovamo, idemo namo, jednostavno očekuju da dođu do tog nekog, verovatno, IT sektora ili ne znam ja, dokle da, gde neće puno raditi, a imati neke abnormalne zarade. Tako da se mi trudimo da održavamo sav taj kvalitet, da već smo napravili taj neki brand, da možemo već, da moramo da počnemo da pratimo maksimalno. Faktički moramo jednog trenutka da imamo zarade kao neki IT sektor, jer jednostavno cijela naša proizvodnja zavisi od ljudi. A ono što ključno stvar nismo rekli, to je nastavak tradicije posla. Otac Rade je to dosta toga prepustio vama u prethodnim godinama i činjenica da to je nastavljeno, da ne kažem možda čak i bolje nego što je bilo. Pa Rade tu, Rade, on i moj stric Dejan, oni su... Firma je tada osnovana 1997. godine, oni su napravili neku mašinu, moj otac je radio u Drapšinu kao alatničar. Oni su napravili tu neku prvu mašinu za grifanje, još uvijek je ta mašina u funkciji, uvijek je održavamo, sređujemo, nećemo da je menjamo nikako. Mislim, imamo još pored nje još tih novih mašina, ali to je ta glavna mašina. Oni su to krenuli i oni su više krenuli kao zanatsku tu neku priču. Trebalo je jednog trenutka... malo odraditi marketinga i prikazati ljudima šta mi radimo, doći do... Mislim da je glavni ključ uspeha kada je firma najviše skočila to što smo mi prvi od svih tih kovačkih firmi koje su u to vreme postojale. Mi smo prvi napravili, bili smo inovativni, napravili smo to, taj moj stric odradio Dejan koji inače poginuo 2004. godine, vraća se neko saobraćenom udesu, da. Tog trenutka je on bio, da kažem, inovativan, jer on je bio baš onako dosta mlad kad je poginuo. On je bio, znači, mojih godina kad je poginuo. On je poginuo u 31. godini, i on 32. Tako da, on je prvi odradio taj neki sajt, na primjer, na... Išao ispred drugih, da. Jeste, mi smo prva firma koja je bila, znaš, svi su pričali tad kakvi, pa to je katalog, pa telefon, pa faks, pa ovo, a ne, on je odradio sajt, napravio je mail, onda su to ljudi mogli da vide. Mi uvek se trudimo i to da održavamo, sad kad su u pitanju te neke društvene mreže, i tu se trudimo. Nama jednostavno, mi smo firma koja i ne traži sad posla, nemamo klasične komercijaliste koji idu po terenu i sad pronalaze posao za nas, nekako znaju već dugo to godina sve funkcioniše. Čak i u inostranstvu, da. I u inostranstvu, jeste. Pogotovo u inostranstvu imamo baš dosta posla, znači preko 50% naše proizvodnje jeste u inostranstvu. U inostranstvu je zbog toga što je tamo nenormalno skupa radna snaga, jednostavno, a imate kvalitetan proizvod koji treba možda i 100 godina. Znate kako, tamo u bilo kojoj zemlji Europske unije su zarade majstora mnogo veće nego kod nas trenutno. Ljudi jednostavno ne mogu da se bore. Jednog trenutka, ja mislim da ni mi nećemo moći da ili ćemo se pomerati ka nekom drugom tržištu, jer jednostavno ovde je nekih 70% cene je rad. Znači, kad damo cenu neke ograde, 70% učešća je rad. Tako da i ovde dosta i dobro je da tako skaču i plate i na nivou cele države i mi to cenovno pratimo, pogotovo ova sad poskupljenja materijala su malo donelo opet na povećanju cena. Poremetili neki... Poremetili su. Sad jednostavno taj period neki
gde je skočila cena svega, znači i sirovina i svega, sledeće što skače jednostavno je poskupelo sve, sledeće što skače prirodno je da skaču zarade ljudi. Da bi ljudi mogli da kupe, jel te, ono što je poskupelo, ono što je poskupelo, da. Ono što je interesantno, da, ranije smo razgovarali, u početku ste bili na stanovištu da ne treba primati, ajde da kažemo, neke svoje drugare i onda je krenuo talas i dobar deo drugara su radnici ognja. Kako to funkcioniše? Dobar deo drugara je završio ovde. Pa jeste, meni je bilo krivo da ti neki ljudi rade na nekim drugim mestima koje su manje plaćena. Jednostavno sam hteo da mi budu oni... U početku je tu malo otac tu malo, čini mi se da nije baš bio za... Pa nije on bio za to nikad. Nije on bio za to nikad. Jer onda kaže, posle se poremeti drugarstvo i tako. Pa to jeste neka prirodna pojava. Međutim, ja sam se trudio i na samim razgovorima sa njima za posao i dalje, mislim, već sad taj razgovor se zaboravi posle par meseci, ali dalje sednemo, do 4 sata smo na poslu, posle 4 sata više nismo na poslu. Verovatno bi to još bolje funkcionisalo da oni to ne rade, ali jednostavno sam i tu, imam poverenja u njih i znam kad nešto im kažem i kad nešto se dogovorimo da će da bude ispoštovano i to je ono što je meni bitno. Da, ono što smo prošle puta pričali, a evo i sada, Oganj gotovo da nije koristio nikakve kredite ili se meni to čini. Pa mi smo se trudili, evo kad prođete kroz firmu, vidite da je sve nastalo iz nekih delića, da, to je bila jedna mala radioničica ovde na ulazu, pa smo onda oborili trem, to jest nisam ja sam tad bio mali, ja sam gledao kako obaraju trem. Jedna zanimljiva činjenica je da je tu je bila firma i sa strane je bilo jedan voćnjak. U stvari, i gde je nastala firma je bio prvo voćnjak. I onda kako se širila firma, oborili smo trem, skinuli par voćkica tamo, pa smo onda zatvorili i kako se širila firma, uvijek išla ka tom voću. A moj otac nikad nije hteo da, nikad nije hteo, ako izvadi 10 stabala voćke, on je sadio na drugu. Na drugom mjestu, znači nije se nikad, da, uvijek da nadoknadi. I nekako je uvijek sad, pošto je iz delova sve rađeno, uvijek je firma rasla i sad je bukvalno gde je bilo voće, tu je firma. Sad smo posadili voće preko puta. Nadam se da ćemo i tamo... Da se vidi, ako ništa. Nadam se da ćemo jedan dan da popunimo i tamo nekim halom. Ima zanimljivih tu onako baš činjenica stvari. Nikad se nismo trudili. Treba se truditi da to bude još malo onako lepše, ali jednostavno cijela firma je onako odiše nekom tradicijom. Nije sad to unutra sređeno kako možda ljudi zamišljaju neke hale moderne, neke vlasne situacije. Ovo je malo ipak tehnologija, nije ovo apoteka. Jeste, da. Prljavo je, ali onako kad dođu ljudi... Mi imamo tu prednost da kad imamo klijente i treba da mu dogovorimo neki posao. Ako oni dođu kod nas ovde, mi smo taj posao 99% dogovorili. Znači, 1 od 100 ne dogovorimo. Kad oni dođu i kad prođu ovde i vide kolika je to... Da je to... Koliko se to... Da je to stvarno tako, a ne da... Kako to funkcioniše, jer u Srbiji nema toliko firmi koji imaju te kapacitete. Kad oni vide da se to stvarno kuje, da i pored toga, na primjer, što smo mi kupili laser koji je... Eto, ta neki... Pa to je ono, baš visokotehnološka stvar. Mi ne koristimo laser da bi mi pravili ograde sa njim. Znači sve što je kovano, što se kuje, to se kuje ručno, kuje se u vatrama, kuje se tradicionalno i to je u suštini to. Laser nam služi za sečenje nekih limova kad su neka spiralna stepeništa, neke konstrukcije, odsecanje nekih delova koji posle idu u prese da dobiju taj konačan izgled. Znači ne ugrađujemo mi, nismo ga kupili da bi mi napravili neku visokotehnološku kovanu ogradu. To nikad ne sme da se desi. Znači glavni moto je da to što je tradicionalno ostaje tradicionalno. Ako nešto može moderno da se uvede, može. Ono što je vrlo bitno, to je da radnici budu zadovoljni, da bi bili zadovoljni mora plate da budu na vreme i sasvim solidne za srpske prilike, verovatno i jesu. Mi se trudimo maksimalno koliko možemo da odradimo u ovom nekom periodu godine kada je sve tako kako je, kada su teške i te naplate poslova i
Najveći problem u svemu jesu naplate poslova. To je, mi se trudimo, znači uvek nam je moto da moramo da isplatimo. Znači prvo se isplaćuju ljudi, pa onda se ostalo što treba, jer oni su naše glavno oružje. Najveći problem u današnje vreme je što i kad odradiš posao i dogovoriš ga, ja sam ranije bio srećan, jer ranije malo drugačije funkcionisalo. Ja odem da dogovaram posao, odeš kod nekog, sedneš sa čovjekom i dogovoriš posao. Sad je to drugačije. Sad i kad si dogovorio posao, i kad si ga završio kako treba... Dok ne naplatiš, nisi sigurno da to rade. Znači, kad si završio sve, ti si otišao tamo, ti si ono, ja volim da kad završimo neki posao, odradimo to kako treba, ja volim da stanem tamo, vidim ja kako to izgleda, lepo, sve. I tad sam ranije bio srećan sam i sad što smo napravili nešto lepo, jer pre svega mi volimo baš ovo što radimo, ali... Sad nisi srećan dok ga ne naplatiš, jer to je u stvari glavna stvar. Svi to, taj deo posla rade zbog novca. A postoje iskakanje i u plaćanju i po nekoliko meseci. Ali jednostavno, tako nije bilo dok nije korona krenula. Taman kad smo sad mislili da je malo se završio taj deo korone, ono je krenuo taj rat između Ukrajine i Rusije. Tako da uvek ima nekih problema, ali i da nema problema, nije zanimljivo kad nema problema. Treba nam malo problema da se Nije zanimljivo kad je sve lepo. Možemo, evo, tu sam pri kraju razgovora, jednu preporuku za ove mlade koji žele da se bave nekim, ajde da kažemo, biznisom. Šta je najvažnije u poslu? Pričali smo ranije da je to mora da bude posvećenost poslu i mora da bude jaka odgovornost. Najbitnije kod jednog posla, mladi nekako... Malo pre ste rekli da dođu, da malo rade, pa hoće da idu ili da idu nešto drugo i tako. Znači, nemaju, kad dođu na tom radnom mestu, nemaju cilj da tu napreduju, nego da idu nešto drugo. Ceo sistem je napravljen nekako po meni pogrešno. Ljudi koji su učeni u nekim poslovima, znači čast izuzecima, koji su završili neke ogromne fakultete, ogromne škole. Ja nisam završio fakultet, nisam završio srednju školu. Htio sam idem na fakultet. A ne, radit ćemo se to zbog čega nisam završio na fakultet posle. Ali jednostavno, i kad odu ljudi u školu i na fakultet, od samog starta se deca uče kako će da popune CV, kako će negde da pronađu posao. Jednostavno, uče se sistemu da oni pronađu negde posao. Treba biti inovativan u svemu i gledati to na mnogo prostiji način. To što se uči na fakultetima je za neke ogromne firme, ogromne korporacije, upravljanja i sve. Znači, sve ovo je jako prosto i jako onako jednostavno, stiče se nekim iskustvom i treba probati. Ja ne znam nikog ko je probao da radi nešto sam, a da nije uspeo. Možda je pogrešio prvi put, drugi put u nekom poslu, ali već u trećem, četvrtom negde moraš da uspeš. Znači, jednostavno, te mlađe generacije, a i starije generacije koje bi želele da nešto rade, jednostavno mora da se proba, mora da se rizikuje i rizik je jedina stvar koja može da donese neki rezultat. Ništa ne postoji što nije izloženo riziku, pa čak i u nekim poslovima koji su onako skroz jednostavni. Da se vratimo, što Stefan nije završio fakultet, da kažemo našim gledalcima da je Stefan sa 10 ili 11 godina šmirglao, sekao, sve radio. Pa jesam, ja sam od kad sam mali bio, bio sam tu u proizvodnji preko letnjeg raspusta. Dobro je to moj otac, to sad ono, znaš, kao čuju ljudi i kao ja se hvalim s tim. Ne hvalim se, ja sam to tog trenutka mrzeo više. Najviše toga. Da, ja sam to mrzeo, to nisam voleo. Kao svi su, idu na neke, na futbal ovamo, nama, išao sam ja uveče, naravno. Ja kao, što moram da radim? Kad sam bio mali, ja sam plakao. Što moram, ali ja? Znaš, jednostavno... Međutim, to vam je pomoglo da sad možete da rukovodite firmom koja verovatno ima preko 100 radnika, da niko ne može da vam kaže da niste stručnjak za tu oblast. Jer sa 10-11 godina kad neko počne nešto da radi, do 30-te nauči dosta. Pa ova cela firma, opet ponavljam, nije serijska proizvodnja i ne može da rukovodi njom neko ko je završio neke organizacione nauke. Organizacione nauke može da vodi neko gde su serijske proizvodnje ili
gde ima neko ko je onako baš, da su šefovi svih tih sektora vrhunski stručnjaci. Ovo je firma gde moramo da znamo svaki detalj na koji način možemo nešto lakše da odradimo, na koji ćemo način da nešto rešimo. Tako da ja sam tu da pola svog vremena ja provedem u organizaciji svega, a pola svog vremena provedem u rešavanju nekih tehničkih pitanja, kako ćemo nešto uraditi, kako ćemo uopšte nešto da sprovedemo u delo. Naša firma jeste došla do ove veličine baš zbog toga što smo uvek uzimali poslove koje niko nije, da kažem, smeo da odradi. Da, lom poslove. Da, to je to, da. I onda smo mi se trudili uvek da to napravimo kako treba da bi, zato sad smo došli do tog nekog nivoa da možemo da rešimo skoro sve. Nismo još naleteli na nešto, da kažemo, mi ne možemo da rešimo i ne bi to nikad ni rekli. Moramo da probamo i da naučimo raditi sve. To smo pri kraju našeg razgovora imali neka poruka našim građanima Mladenovca, s obzirom da je Oganj vrlo korektan, a pre svega da kažemo i to da, a moram da kažem da vi imate i humanitarnu organizaciju LIFE, da se, ajde malo nadovežemo na to, koja je dosta toga pomogla Mladenovčanima uglavnom uvek. I sa ozbiljnim sredstvima i sa onim malim. Da ne završimo emisiju, a da ne kažemo nešto o humanitarnoj organizaciji LIFE. Humanitarna organizacija LIFE je nastala pre šest, ja mislim da je sad šest godina, ne mogu, godine slabo pamtim, za potrebe jednog tu našeg druga, Nikole Krsmanovića, i vi ste bili uključeni tad. Da. Tad smo krenuli da mu pomognemo potrebno. I hvala Bogu, uspešno je sve to urađeno. Uspešno je sve odrađeno. Tog trenutka je to baš bila loša situacija. Tad smo skupili 173.000 evra za njegovo lečenje. Bukvalno smo u to ušli, bilo je tu mnogo ljudi uključeno, niko tu ništa nije znao kako taj humanitarni, onaj, ceo svet funkcioniše. Mi smo skupili to, onda je ostala ta neka ekipa ljudi. Tako da, eto, mi smo sad skupili za tih nekih par godina preko pola miliona eura da se pomogne za pomoć raznoraznim i organizacijama i bolnicama, a pre svega bolesnoj deci i bolesnim ljudima. To je moj hobi. Humanitarna organizacija nikad niko nije imao korist od toga, da kažem, neku finansijsku. Nemamo plaćene ljude, nemamo ništa. Ima ta ekipa ljudi od nekih 40-50 ljudi koji su uvek tu i ja sam tu kao predsednik organizacije da jednostavno primimo i zahteve, da odaberemo šta može. Postoji mnogo, najteža stvar u tom humanitarnom radu je što ne možeš da prihvatiš da pomogneš svakome, jer jednostavno toliko ljudi treba pomoć da to nije, to je baš onako neverovatno. I mislim da polako je počelo da se, zbog previše svih tih nekih akcija koje može da se vide i u medijima i bukvalno svuda i na društvenim mrežama, malo mislim da je ljudima dosadilo, da su ljudi počeli malo manje da pomažu i mnogo je teže skupiti sad novac nego pre nekoliko godina. Ja apelujem na sve gledalce, pošto humanitarna organizacija LIFE deluje na području samo Mladenovca, znači pomažemo. Tako je, da. Da uvek isprate akciju, zato što i da se udube u to, jer je uvek jasno objašnjeno o čemu se radi, da se jave, da pomognemo ljudima, jer eto mi... Ima to malo specifično, pa onda se u Mladenovcu pojave neka deca, svakom detetu treba pomoći, ali deca koje nisu Mladenovčani iz Beograda i nekih drugih gradova, i onda tu malo pre što ste rekli, to zasiti građane Mladenovca, jer osim te Nikoline akcije za Nikolu, bili smo učesnici i za malog Viktora, da je igrana humanitarna utakmica, da je skupljeno dosta sredstva, učestvovali smo, znači i gradska opština i Radio Help, koji je tad bio inicijator toga, sportski žurnal, vi, sve to. Pričamo o gde je skupljeno dosta sredstava, pogotovo kad je u pitanju ova vaša prethodna akcija koju smo pričali. Međutim, ja imam utisak da građani Mladenovca se malo zasite sa ljudima, odnosno sa nekom decom. Treba pomoći svakome, ali mislim da mi ipak treba da brinemo ono malo pre što ste rekli za decu Mladenovca. Za decu Mladenovca je, to je uvek najbitnija stvar. Uvek najbitnija stvar. Ali, nažalost, nekako more informacija, more tih. Niko se ne udubi da vidi
da vidi ko je u pitanju, šta je u pitanju. Ja mislim da treba više akcije se rade na lokalnom nivou, jer jednostavno Mladenovac je mali grad i svi se tu znamo. I ja to još jednom apelujem na građane da maksimalno se uključe u sve te neke akcije gdje mogu da pomognu, jer sve te neke manifestacije u okviru nekih humanitarnih akcija donose jako malo novca. Ako se napravi, prodajni bazari koje smo organizovali, bit će ponovo sad za Uskrs. U parku, da. Taj humanitarni bazar prikupi neku količinu sredstava za lečenje, ali on nama više služi kao ta neka promocija svega toga da bi ljudi čuli i uplatili preko SMS-a ili preko računa. U humanitarnim akcijama se najviše para skuplja preko uplata na žiro račun. Znači, ne preko ovih, dešavanja, koncerata i svega toga. U svakom slučaju, hvala vam. Hvala vama puno.